Idem na pijacu, šta hoćeš da jedeš danas? Ili imaš neku želju? Imam jednu želju, na. Pa nemam pojma, je bilo... Da ćeš praviti neko mesa ili šta ćeš praviti? Pa ja tebe pitam ili imaš neku želju. Kupit ću svakako voće. Ja sam kontala, možda napravim nešto danas na kašiku. Pa daj, uzmi neku mesinu pored, još neku dodatnu. Možda ti i neku junetinu da skuvaš, pa sosa i mesa da napraviš. Ma ne mogu te tvoje sosa i mesa, znači... Ne mogu da jedem to danas. Ajde, to je najzdravije moguće. Dobro, to ćemo jesti drugi put. Jede mi se danas nešto sa povrćem i to. Ne mogu da jedem samo onu palamar. Dobro, pa ti karfiola, hoću da mi pokuš karfiola. Da ti ispuhujem karfiol? Danas? Pa ne znam da li ima. Ako ima karfiola, kupit ću pa ću da ti ispuhujem. Okej. Ajde, reći. Ćao, baby, ćao. Halo. Jesi ustala? Da. Šta bih htela za ručak? Ne znam ono što. Hoćeš ono neku pitu sa zeljem ili ne znam, reci mi šta da ti kupim. Ne mogu da gledam u... Dobro, što mi idemo tamo u sebi kifle i uzmi mi. Dobro. Sire. Skontala. Dobro. Moja čerka voli ove mekše, ne znam koja da je uđa. Mekše je teška postup. Ma dobro, mora da se mekše će od kuće. Brzo. Dajte mi ove od 140. Hoćete vi ili ja da biram? Pa imam nokte, bojim se da vam ove ispod ne... Ja, slovo nastavljajte u ovu kesu, zato što mrzim plastiku, ne volim plastične kese. To je higijenska. Ma da, ne volim plastične kese, ne znam već posto s njim. Problema. Ima. To se što zrelije da može... Čerka ima protezu, pa ne može da... Nije, kad jedem ja nemam protezu, ja imam veštačku. Jedan, tako da... E, još jedno dosta. Evo. Da, super. Hvala. A izmerite to. A ste vi sa ovom kukom? Opušteno vi sam. A mogu ja da me naplatim? Ne može. E, ljubavi... Ići ću. Okej. Treba da cimamo nešto. Šta? Treba da cimamo nešto. Da. Ajde. A ko sad se ona? Ajde ona, da, ajde.
Svi istiskali, pa... Nije! Ovo ti je 50... Dobar dan, Kulica. Ćao, Mitko, kako si? Ćao. Sjaj. Šta da kupim, bog te mazo. E, prvo Raša mi je rekao da mu treba čvaraka, znači jedna pola kile, što ćeš da mi zapakuješ? Dobro. Da, je li imaš vrat možda svinski? Svinski ima lep vrat. E, daj mi svinskog vrata, ali hoću u komadu da mi daš. Dobro, koliko ćeš? Pa eto, pola od toga. Ovako, okej? Okay. To. Je li ima tu koska? Ima koska, sad ćemo staviti. Aj, molim ti, izvadi. Naplati, ali izvadi. Čekaj. E, sine. Kaži. Pekari mi kupi krofnu. Dobro. Marmeladu. I kupi mi sandvič kao onom croissantu sa prašnikom. Sandvič kao? Da, u croissantu. Dobro, ajde, ćao. I čvarki. Čvarki. Pola kila i to je to. E, daj mi probam te čvarki. Da, iz ovoga mi daje, što si meni odmerio. Šta je bilo? Šumsko voće. Nema šumskog voća, ponedeljak je, niko ništa ne radi. Ne, jedva sam i kod Mirka našla. Čvaraka, kupi obavezno. Uzela sam čvaraka, ajde. Svinski vrat. Uzela sam svinski vrat, nećemo pravimo čorbu, nego ću svinski vrat sa povrćem i čao. Ajde, čao. Ajde, moram stavim masku, čao. Ćao. Kako sam dužna? 1070. Izvini, ja ću izluditi do ovog telefona, Vatice. Znači, ja ne znam... Molim, Leno! Pa, mama, uzmi paradajz i sir. Uzet ću paradajz i sir, naravno, ne bih to propustila. Dobro. Ajde, šumskog voća nema, da znaš, zato što ovaj je ponedeljak. Izvini, molim. Dobro, svakako uzmi nektarine. Uzela sam nektarine. Aj, čao. E, aj, nemoj me cimate više, ne mogu da teglim i da se javljam na telefon, okej? Okay? Dobro, čao. Aj, čao. Juče sam imala paklen dan i ja stvarno ne znam više kako sa tom vrstom stresa da izađem na kraj. Šta se desi? Šta se desi? Nek vam objasni Radomir, pošto je on napravio pakao dana, napravio raspored i svakodnevno ima ovaj... On navodno, on priča o tome kako on ima milijardu taskova, a u stvari od početka dana ja imam milijardu taskova, jer njegovi taskovi su da meni napravi ovaj posao i onda ja, on to sve zamisli, dogovori, a ja treba da sprovedem u delo. Kako se vi osjećate zbog toga? Kao magare. Dan, kako ste? Dobar dan, dobro je. Ste dobro? Ja bih... kako vam je kuru za ovaj? Ne. Dajte mi jedno pet klipova, može? Može. Dobar dan, kako ste? Neka naša kapelina. Je li imate paradajza onog nekog da valja? Ne. Ništa? Ima sve to prošlo. Pa kako je ovaj? Ima bar neki da je solidan? To je solidan, eto. Pa pa dajte mi taj, tog solidnog jednog kilo, može? Je li ovo domaći, onaj naš kolačara? Kolačar, iz Banata, iz Opova je sve na lice. Daj mi, molim. Južni Banat. Da, znam gde je Opovo. Ajde. Tamo sam išla na pecanje. Tam iš. Ne, išli smo na onaj... na onaj ribnjak, tamo u... A, Baranda možda. Tako je. U Visakule. Pa to više ne radi, sve je zatvoreno, da? To je nešto slabo. Da ćeš mi kilo kolačara ovo. Možeš, možeš. Ovako da bude. Može, da. Obećavam. Evo, samo da završim sa lukom. E, ajde, koje su vam šljive najslađe, a da nisu love? Najslađa, požegača starosedelačka i čačanka najbolje. E, pa čačanku mi dajte. Ćao. E, treba mi onog tvog lepog sira što Lena voli. Naravno. Da. Koliko ćemo?
Daj mi jedno 6-7 ovih kriški. Je li ovo dovoljno? Jest, jest. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Jel imate... Radno. A, jel sveže cveće danas? Sve je sveže. Sve. Zvuči kao da ste zbog toga besni. Jesam, zato što sam, rekla sam već jednom da sam u životnoj fazi kada bih malo više da uživam, a malo manje da radim. A on je u životnoj fazi kada bih samo da radi i to me jezivo nervira. U, fenomenalno. Yes. Bravo. Daj mi reći. Evo, ovo. Pa ovo i miriš bok. Pa znaš da domaće su rusice. Odlični su. Kako dobijete ove, ove šarene? Pa imamo jednog proizvođača koji proizvodi naše domaće i onda uzimamo od njega. Aha, znači on, to je neka njegovo, sorta? Da. Aj, ja. Koliko sam dužna? On nađe neki ventil tipa da igra igrice, tipa da ne znam, da zaliva baštu, ima neke svoje fore, a moj ventil bi bio da negde otputujem, da pešačim, da ne znam, da nešto tako radim i za sve to moram baš ozbiljno da se namučim, da izdejstvujem za sebe. Molim. Ej, Lena se nešto predomišlja. Šta se sad predomišlja? Pa, sviđa mi se smota. Držite telefon, ja vas ne ništa ne čujem. Vidi, natovarena sam kao magarica. Ne možemo da pričamo na jedan ovaj moj telefon, jer meni speaker pa ti nikad ne čuješ. Dobro, ajde. I šta hoćete? Smokve da uzmiš me. Gde da nađem smokve sad, molim te, mi kaži. Osećam se kao magarica, kao da mi je stavio samar, ono, pa... Ovako, sve... E, tako, se osjećam. Kako vi to, Radomire, vidite? Skroz kontra. E, ajde, nemoj da me jašete, razumeš, natovarila sam se kao magare, ne znam ništa. Da uzmaš lepo kore za prilu, sada napraviš mu se. Kore sam već uzela, znači, kore već imam, a... Ana, se kotite pršu ili toga? Kako ćemo pitu da jedemo li pršu ili toga za Ivana? E, pa nisam uzela toga. Ići ćeš sutra ti u prodavnicu pa ćeš da kupiš. Aj, nema me smariš. Dor, za koliko stižeš ti? Ne znam, za koliko stižem. Ako me budete još jednom pozvali, stići ću za 3 godine. Ali, kisele, uzmi na karton kisele u špucu. Šta da uzmem? Karton kisele vode. Pa kako misliš da ja to iznesem iz auta i kako da unesem u auto karton kisele? Znači imam puna ova, imam puna ona plastične, one troliz, puno mi je, nema šanse, ne mogu stvarno. Čekaj da uzmem i šargarepu taman kad smo ovdje. Dobro, neke pečurke uzmem. I pečurke da uzmem? Da. Dobro, ajde, ćao. Ajde, ćao. Dobar dan. Pa ti dnevno, bre, igraš ono igricu, neke voćkice, bre, na telefonu, 5 sati. A šta ti radiš 5 sati? 5 sati šta radim? Mm-hmm. Sigurno radim nešto... Dobro, sediš, sviraš u studiju. Buđim svoje skillove. Završavam određene Momena, poslove. Momena, pitali smo o poslu. Ti poslu si pričao radim sve vreme. Ne radiš, nego se igraš u studiju. Ne igram se Učiš u studiju. Učiš da sviraš klavir, pa nešto igra. Preludiraš, pa to je... To mi treba zbog posla. Dobro. Radomira, da li je to neki vid bežanja od kuće? Pa može se reći. Samo što ne bežim od kuće kad mi je to u kući. Ali ja sam hteo da napravim van kuće studio, ali ona je u fazonu, nemoj da praviš van kuće studio, to ti je trošak, to je ovo, toliko budeš zarađivao, sigurno toliko i toliko od toga, onda to... Normalno. Ma, gluposti. Ali mislite da je bitno gde je studio? Bitno je da je van kuće. Zašto je bitno može... kad on kad se zatvori... Pa, da ne bi bilo da se igram. Molim. Šta kažeš? Da li možeš do pošte da svratiš, da mi pokupiš nešto? Da svratim do pošte nešto da pokup? Da. Stvarno ne mogu. E, stvarno ne mogu, znači, smorila sam se, pun je gepek i još nisam završila, razumiš? Stvarno ne mogu, ali možeš ti to danas da odeš, da odradiš? Ne mogu, sutra ćemo to, zovi kad dođeš kuću, pa ću ti ja izaći. Ajde, jel mogu to makar da zamolim, da izađeš, da mi pomogneš, da iznesem ove stvari. Znači, toliko mi je puna ova korpa, jedva sam je vukla, a kamoli... nešto drugo. I zašto niste izvadili ove jakne iz mog gepeka? Ja ne razumem, stvarno.
Zašto nismo izvedeli jaki svog efekta? Da, ima tvoj... Nema veze, nema veze. Ajde, moram da ubacim ovo unutra. Ovaj, idem još i Leni da kupim doručak. Ajde, ćao. Ajde, sreća. Isti đavo, da li si u studiju u kući pa se igraš ili si još... Nije ne, isti đavo. Imam cimanje ako sam sa strane. Ne, nije istina. Istina. Nego, da bi znači... otišao negde do studija, moraš da voziš pola sata, pa nam sjajno. To od našeg vremena zajedničko oduzima još... Možemo se čujemo telefonski. Deluje mi kao da pričate o različitim stvarima. Ko ne zna. Pa zato što ona moj posao gleda kao igru, a ona jadna kad ja neke njoj taskove dam, koje ona mora da radi. Ali neko da drugi bio to da zna. Kao da ne razumete da u stvari Gordana misli o vremenu koje provodite zajedno. Realno, ajde, miči se! E, sad još nađem. Zakuni se da mi je upala ovde. I evo, upala mi je ovde ova kartica i sad više ne mogu da izvučem. Au! Upala mi je, kartica ovde u zavukla mi se ispod i ne mogu da je ne mogu da izvučem. Ne, čekaj, moram da ti platim, ali ne moram, ne treba, nema potrebe. Nemoj, molim te, brate, svaki put ovde platim uredno, ali sad ne mogu. E onda ću ja tebe da častim. Čekaj. Evo, pa za sledeći put. Hvala ti puno. Vidimo se. Moram tamo da izađem. Izvini, molim te. Ti dan, ti jebem. Ajde, batice, miči se, vidiš da idemo u rikvrt. Što on ode u studio da svira, da drnda gitaru. Drndam gitaru. Šta vam smeta? Pa drndaš gitaru. Pa što ne... drndanje gitare? Okej, izvini što sam tako izrazila. Sviraš gitaru. Vežbam gitaru. Vežbaš gitaru, znači vežba, ali to je za njega rad. Ja kad igram igricu na telefonu, to je ti gubiš vreme, a on kad vežba gitaru, to je ozbiljan rad i nemoj da me ometaš, jer odmah se razumemo, kada si u studiju, zgodnije mi je kada napravim da se jede, da te pozovem da se popneš na ručak, nego da ti šaljem preko celog grada. Ajde, batice, 7 minuta ti treba kreneš. Don't leave me. Taken my heart and now desert me, love of my life. Evo ga, bravo, majstorčinu, bravo. E, to sviranje gitare za vas zabava, relaksacija kao igrice za Gordanu? Ili naravno. Je to
Je to vidite drugačije? Kako volim. To vidite? Pa ja ovo volim. Šta tu voliš, molim te, pre dve vijuge koristiš za to. I jednu, izvinjam se. Kink, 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 zelena. Don't stop me, cause I'm having a good time, having a good time. Shooting star leaping through the sky like a tiger. Defying the laws of gravity. I'm a racing car, passing by like laying a diver. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. Stiglo ti je hraniteljka, magarica, kuvarica, klozetarka i sve ostalo. Aj, molim te, neko samo da mi otvori kapio da uđem unutra, može? Može, ljubavi. Ljubavi. Ajde, Milisave. Dobar dan.